Srbija jeste spremna da otvori poglavlje 32. Odluka je uvek politička. Dakle, na nama je da taj posao završimo. Zašto nema otvaranja? Pa, kao što znate, isto kao i ja, stav je da je u ovom momentu politički primat ima otvaranje poglavlja 35, koji opet zahteva potpunu primenu Briselskog sporazuma. To nije nikakva tajna, ja mislim da smo svi toga svesni. Sa dijalogom koji, koliko vidim, počinje početkom februara, zakazan za 9. februar između Beograda i Prištine o normalizaciji, možemo očekivati i taj razvoj.